Pozdrav svima dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam evo sa još jednim videom za jedan novi dan na samom početku da predstavim Svetu Božju riječ, Bibliju. Za vas koji nemate Sveto pismo, prevod Đure Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića, Novi Zavjet, možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona obavezno na docusangelo@yahoo.com, to ćete imati dole na traci ispod videa, e-mail adresu moju da možete prepisati, da možete poručiti vaš primjerak Biblije. Sve je to moguće zahvaljujući sponzorima koji su omogućili da se Biblije nabave i da se Biblije vama pošalju. I to je nekako projekat Biblija u vaše ruke, da je možete čitati, proučavati i da možete razumjeti reč Božju i istinu Božju kakva je otkrivena u svetim spisima. Božjim spisima koje on dao ljudima. U ovom vremenu zaista su nam potrebni savjeti, potrebna nam je mudrost. Potrebno je da razumemo šta se dešava, kuda sve ovo ide i kako sve ovo na kraju ima da ima svoj epilog, dakle jedan završetak. Jer sve što počne mora i da se završi, tako i ovaj cirkus globalne pandemije koji je počeo 2019. tamo u Wuhanu. To već traje, evo koliko traje, još malo, pa će evo godinu i po dana i malo više. I to svakako treba da se završi, ali svakako ceo taj događaj koji je širokih razmera, obuhvata planetarno celi svet, ima svoju svrhu, ima svoj cilj. U jednom od prethodnih predavanja, to je u prethodnom predavanju, sam govorio o broju 666 i priča o žigu zverinom, priča o tim događajima koji predstoje iz knjige Otkrivenja 13. poglavlje, nekako postaje aktuelna u ovom vremenu, zato što vidimo da ta, neću reći koreografija, ali suštinski izgleda kao koreografija, dakle ti događaji, sled događaja, zatim namere, zatim ograničenja, vrlo liče na ono što čitamo u knjigu Otkrivenja 13. poglavlja, zabrana kretanja, kupovine, trgovine itd. itd. Tako da sa svim ovim što se sada dešava vidimo da svet kliza upravo u tu, u taj scenariju, u tu situaciju kako je ona tamo opisana. I u toj priči, u tom velikom pritisku koji se vrši na ljude, na stanovnike, prvenstveno oko posla, za sad, kasnije će to vjerojatno da budu i neke druge, neka druga uslovljavanja i neke druge situacije koje će se nametati ljudima kao vrlo nepovoljne ako ne budu se složili s onim što im se predlaže. Svakako da to vodi svet u jedno stanje neizvesnosti, jedno stanje anksioznosti kod ljudi, straha, šta će biti, kako će biti, šta će biti sa nama. I ono što trebamo da znamo, a to je da onaj koji je stvorio nebo i zemlju, koji nas je stvorio da budemo slobodnima, on želi da ostanemo slobodni do kraja. Ma koliko god da bude pritisak veliki, i kao što znamo, a znamo, odrasli smo, čitali smo istoriju, proživeli smo jedan deo ljudske istorije, svi mi, ni znamo zasigurno da se sloboda, na kraju krajeva, najskuplja cena za slobodu je život. Tako da, život je nešto što se polagalo u prošlosti za slobodu i to je nešto što važi do kraja. Dakle, to je jedan kontinualni otpor namjeri neprijatelja, satane, da porobi ljude, da porobi stanovnike sveta i da ih stavi pod svoju šapu i svoju kandžu i da ih drži. I ovih dana ponovo imamo sada Euroviziju i ono što smo mogli da vidimo u prvom tom delu, danas je koji već ne znam, u drugom delu će i naši pevači s ovih prostora pevati, ali recimo ona sa Kipra, ona se zaljubila u Lucifera, ona i tamo je pali anđeo pa ga nešto beo je, ali oni oko njega crni nešto igraju, iskakuću, oni demoni. Zatim
Neka druga pesma takođe je o demonima, koji idu po svetu. Tako da u stvari vidimo da su rukavice skinute, na sladoledu piše Lucifer, na nekim sladoledima piše alijani, vanzemaljci, tako i nepravljeni sa onim očima i onom glavom demonskom, zapravo ti vanzemaljci jesu demoni i nisu bića iz dubokog svemira. I nekako ovo vreme je zaista specifično u svakom mogućem pogledu, u svakoj mogućoj situaciji koju možemo vidjeti. I sve ukazuje na to da se proročanstva zaista ispunjavaju onako munjavito, silno i snažno, i da zaista vidimo da ovo vreme je proročko vreme pred slavni drugi Hristov dolazak, i da zaista svako od nas, porodično ili pojedinačno, kako god, mora donositi odluku koja neće biti jednostavna da se donese, i zbog posla, i zbog škole, i zbog države u kojoj se nalazimo, i tako dalje, i tako dalje. Negde će biti složenije, negde će biti manje složeno, kako gde, zavisno od toga kako vlasti žele da sprovedu te programe koji su zacrtani od strane kreatora tog novog svetskog poretka koji se želi uspostaviti u celom svetu. I to je potpuno drugačiji poredak od onoga što do sad znamo. Poredak u kome nema slobode. Dakle, ono što se mora žrtvovati za taj budući vrli svet jeste sloboda. I to je ideja. I baš kao što je Nimrod na samom početku, kada čitamo izveštaj Biblije, dakle, Nimrod je bio borac protiv Boga, čovjek podignute pesnice, bio je jako dobar lovac, dobro je baratao lukom, strelom i oružjem. I on je prvi zapravo uspostavio taj robovlasnički sistem, robovlasničko društvo koje je nastavilo da funkcioniše od Ninevije, koju je on osnovao, Babilonije i svega ostalog, koje je nastavilo da funkcioniše pa do današnjih dana i koje se želi uzeti kao model za celi svet. Ali opet, kada čitamo Božju reč, Bibliju, i kada dođemo u 11. poglavlje knjige proroka Danila od 40. stiha, tamo se kaže da taj jedan sistem koji je podignuta pesnica protiv Boga, koji predstavlja antitezu Bogu, to je negiranje njega kao tvorca i stvoritelja i kao otkupitelja uopšte bilo šta, stvoritelja, To je taj takozvani Egipat, nema Boga, ne znam Boga, neću pustiti Izraelja. A opet severno carstvo, pošto sever i jug stalno ratuju, u 11. glavi knjige proroka Danila, u tom dugačkom Gabrielovom govoru, severni car je zapravo bio Babilon, pa onda vidimo kako se odmotava istorija i kako se događaji odigravaju. I vidimo da zapravo Babilon, vidimo Nabuhodonosora koji priznaje Boga, vidimo Nabuhodonosora koji posle toga pase travu, pa onda kaže da je to jedini Bog. Vidimo Babilon koji se buni protiv Boga, koji hoće da pije vino iz pehara koji su predviđeni za službu u hramu u vreme Belšazara, poslednjih vladara. I vidimo Babilon u različitim fazama, faze Nabuhodonosora, koji duhovno raste, koji prihvata Boga stvoritelja, i dolazimo do Belšazara, posljednjeg vladara Babilona, koji je duhovno totalno pao, koji je bio potpuni slabić. U njegovo vreme Babilon pada, Medo-Persija ga preuzima u svoju nadležnost i Babilonija u stvari pada. Persija dolazi na tron, dakle kao sila koja vlada svetom. I vidimo da ta slika Babilona koja se spominje u knjizi proroka Danila, to je, koja se takođe spominje u knjizi Otkrivenja, je vrlo značajna i vrlo važna za ovo vreme da bismo razumeli šta se tu zapravo dešava. I ono što nam kaže tekst od 40. stiha 11. glave, da taj severni će preplaviti, proći, i da će uzeti blago u zakladama, u zlatu i u srebru,
u tim talentima ili polugama, u svemu onome što tamo postoji, i da će doći u krasnu Svetu Goru. Danas u svetu imamo ta dva koncepta. Imamo taj ateistički koncept, veliki prasak, evoluciju, i vidimo sada, recimo, da neki od autora i neki od onih koji su prevodili Bibliju, Bergoglio, recimo, on tu govori o tome da jednostavno su Elohimi doneli život, kreirali život, kreirali Adama i Evu i tako dalje, i tako dalje. Došli su iz dubokog svemira, sve je vezano sa velikim praskom i svemirom, a mi znamo da biblijska kosmologija ne ide u tom kontekstu i ne može se tako posmatrati, jer je to samo jedna velika prevara, jedna velika laž. I vidimo da ta ideja želi da uspostavi dominaciju u svetu, i to je ono što danas možemo vidjeti. S druge pak strane, Biblija nas izveštava da će ono što je bio istorijski Rim, pa je posle toga bio hrišćansko-papski Rim, koji je imao i političku i religioznu moć, biti isceljen i da će preuzeti vodeću ulogu i dominaciju u svetu, političku, a i religioznu. To je ono što nas Biblija izveštava, zahvaljujući drugoj zveri, koja je u simbolu prikazana Sjedinjene Američke Države, koje govore, koje su imale rogiće kao u jagnjeta, ali je počelo ta zver da govori kao dragon, kao satana, da bude, dakle, krvoločna, i ona će činiti svu vlast prve zveri, dakle, onog Rima istorijskog, pa papskog, ona će tu vlast sprovoditi u svetu. I kako će se to sada odigrati? Stvarno je to jako interesantno, jer u stvari u ovom vremenu u kojemu mi živimo treba doći do preloma, to jest do reseta, to jest do sloma i preloma istorije, i da se pređe iz jednog sistema u drugi. Ta ideja o tome da niko ne može kupiti ni prodati će svakako ostati, ona se neće menjati, ali čini se da će se svet malo drugačije prekomponovati kada dođe Rim u moći da kreira stvarnost, da kreira političku realnost ovoga sveta. I to je sada jedna velika, velika borba koja se odigrava između ta dva koncepta. Ti koncepti su, taj koncept ateizma je zapravo odpočeo nakon 1798. godine, Charles Darwin, poreklo vrsta, zatim veliki prasak, Big Bang teorija, dakle sve to što se razvilo, racionalizam 20. veka, postmodernizam 21. veka, i sad ne znam šta je, sad su izmislili verovatno neku sledeću kerefeku da bi to zvučalo intelektualno, filozofski, naravno. Ali svakako sve to je nekako sada u ovom vremenu kada ipak duhovnost koji ljudi raste i jača, i kada se interesovanje za Boga i za nadprirodno koji ljudi sve više povećava, i upravo je ovo vreme to vreme kada taj ateizam pokušava da se održi, i vidimo da zakon Evropske unije i mnogo toga što oni sprovode vuče više u tom smeru nego u nekom duhovnom smeru, i nekako kao da se želi da u čitavoj Evropi i u Americi da Biblija bude potisnuta i stavljena u drugi plan, ili da bude potpuno zabranjena, ili da jednostavno hrišćanstvo bude svedeno na minimum svoga uticaja i svog domena u ljudskom društvu, i uspostavlja se jedan drugačiji poredak, duhovni poredak, hajde sada kad govorimo o tome, mada i politički se uspostavlja drugačiji poredak. I to je sada zapravo jedna velika borba koja je opisana u tih nekoliko stihova knjige proroka Danila, 11. poglavlja, od 40. stiha. I ono što nas tekst izveštava, to je da će ipak ta ideja duhovnosti, ono što je vezano za Babilon, preovladati na kraju, da će to preplaviti i proći, da će to pokušati da dođe u krasnu zemlju, da je stavi pod svoju šapu, i kad dođe tamo, dolazi svome kraju, razapeće šatore svoje na krasnoj zemlji, na Svetoj Gori, kada dođe svome kraju, nikomu neće pomoći, čemu sam već spominjao u jednom od ranijih videa. I to je neko vreme koje sada se odigrava. Vreme
završnih događaja istorije ovoga sveta, vreme koje teče, koje curi. I u jednom od predavanja ranijih sam govorio iz onog mog zelenog studija, gde sam govorio o tome da naš život mora biti sakriven u Hristu. Ono što je važno u ovom vremenu, a to je da imamo taj nepozajmljeni Hristov božanski život u nama, koje ga dobijemo kroz delovanje Duha Svetoga, koje radi u našem srcu, našem umu, u našem biću. I kada imamo Duha Svetoga u nama, koji je prisutan u našem biću, u nama kao ljudima, onda mi imamo na sebi Boži pečat. I više svega što se dešava u svetu, mimo svih tih događanja koja su vrlo složena u proročkom smislu, pogotovo kada gledamo kroz prizmu Staroga Zaveta, Danilove knjige, pa i Otkrivenje zna da bude prilično komplikovano, vrlo je to teško pratiti sve te događaje i smestiti ih u određen istorijski kontekst, jer nam oni više, ti događaje opisane u Bibliji, govore o toj duhovnoj pozadini svega, a to ima i svoju fizičku, stvarnu, istorijsku konotaciju u događajima u vremenu, ali za nas je važno da imamo Boži pečat u tom vremenu, jer samo oni koji nose na sebi pečat Boži, oni su zapečaćeni i oni su bezbedni u tom poslednjem vremenu. Izgleda će da će biti bezbedni oni sa žigom, da će imati više privilegija, više povlastica, zapravo da će imati sve privilegije i sve povlastice. U suštini izgleda će kao da oni mogu da žive potpuno normalno, dakle da neće imati nikakvih reperkusija po svoj život, oni sa žigom, a da će oni koji se suprotstavljaju svemu tome biti isključeni iz društvenog života i uopšte bilo kakvog života u društvenom poretku koji se uspostavlja. Ali ono što nas Biblija izveštava, to je da će upravo oni sa žigom izvući deblji kraj, koji su navodno privilegovani, koji imaju normalan građanski život, mogu da se kreću, da rade, da posluju itd. itd. Knjiga Otkrivenje kada opisuje sedmi anđeo zatrubi, nastaje tišina na nebu oko pola sata i tekst nam kaže da će se u to vreme, kada se to desi, neznabošci razgneviti i da će doći gnev Boži i da u stvari dolazi vreme da se sudi mrtvima i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. I upravo ovo vreme sada i svi ovi događaji vode baš ka tom istorijskom trenutku, tom istorijskom vremenu, tom odsudnom trenutku unutar istorije koji će promeniti sve što su ljudi do sad znali. I naravno Biblija kaže da je to ipak vreme kakvoga nije bilo, od kako je ljudi na zemlji, i da će u to vreme ustati Mihajlo veliki knez, Hristos, onaj koji je branitelj tvoga naroda, i bit će žalosno vreme kakvoga nije bilo, i izbavit će se oni čija se imena budu našla zapisana u knjizi života, dakle knjizi Jagnjetovoj od postanka sveta. To se spominje u Danilu, a to se spominje i u, naravno, knjizi Otkrivenja na više mesta. I zato je važno da naše imena budu zapisane u knjigu života, da imamo na sebi Boži pečat, da nosimo karakter Hristov na sebi, da imamo taj Hristov nepozajmljeni život u sebi, da mi više ne živimo, nego da u nama u ovom vremenu, složenom vremenu, stanuje Hristos, i da tu istinu o Hristu ne govorimo samo ustima, nego da naš život svedoči tu istinu i da je otkriva ljudima i da otkriva narodima, da ljudi to mogu bolje razumjeti, bolje shvatiti i da se mogu prema tome ophoditi daleko, daleko bolje. To je izazov ovoga vremena, složenog, veoma, veoma složenog vremena. Vremena u kojemu ljudi donose vrlo važne odluke, vremena u kojemu trebamo poznavati Božju reč, Božje evanđelje, istinu kakva je u Hristu, i donositi odluke u odnosu na tu istinu za naš svakodnevni život
i za naše pozicioniranje u odnosu na zahteve društva, modernog društva koje se munjevito menja. I sada, na svu sreću, imamo taj neki period zatišja, malo će da bude opušteno, leto, toplo. I ne mogu da govore o nekom virusu koji hara u toku leta, ali kada dođu one prehlade na jesen, opet će sve da bude isto kao i na proleće i isti scenariju će se ponoviti, verovatno malo još gori nego što smo imali do sad prilike da vidimo. I to će ići tako, vruće, hladno, vruće, hladno. I što kažu rokeri, smoravu, leti vruće, zimi, hladno, kako god okreneš, gadno. I zaista će biti prilično komplikovano. I to je proces, dragi moji prijatelji, u kome svi mi učestvujemo, kojega svi mi vidimo. Proces koji se odvija pred našim očima. Transformacija sveta u real time. I mi prisustvujemo, mi smo savremenici, svedoci, očevici transformacije sveta u real time-u. I na polju ekonomije, i na polju religije. I na svim drugim poljima i oblastima ljudske egzistencije, ljudskog života, kao što spomenuh na početku, vidimo da se čak i u Euroviziji obožavaju i demoni, i pali anđeli, i sve zlo koje može da se obožava, samo nema tvorca nigde. To je ono što se jasno vidi. Takođe, ono što je vrlo indikativno za vreme koje živimo, jeste mogući finansijski slom i reset, i svi ga očekuju da se desi, da to dođe onako bum, preko noći, i to je što je, što bi narod kazao. I naravno to se zove pad Babilona, dakle to je kada on krahira u jedan dan. I svakako taj dan kada bude došao, to će biti dan kada je Babilon pao, kada je kreširao, kada je svet doživeo finansijski slom, što je opisano u jednom čitavom poglavlju knjige Otkrivenja, to je 18. poglavlje knjige Otkrivenja, gde imamo veoma precizan izveštaj o tome šta će se i kako desiti sa ovim svetom u vreme tog velikog reseta koji je tu pred nama. Tako da ovo vreme više nije vreme, kada, kako kaže tamo jedan tekst, da se sakupljaju kuće, imanja, vinogradi, da se kupuje zemlja i da se proširuje, dakle, zemaljski posed, nego je vreme kada trebamo da sakupljamo blago na nebu. Da sakupljamo blago tamo gde ni moljac, ni rđan, ni lopov, ni lupež ne mogu da ukradu, ne mogu da potkopaju, ne mogu da odnesu. To je blago kod našeg Gospoda Hrista, blago za carstvo nebesko, blago za ono što je večno i neprolazno. Jer ovaj svet u kome živimo je veoma, veoma prolazan. Izgleda da će trajati još 1000 godina. Izgleda da dolazi milenijum, neki posebni milenijum pred nama, milenijum mira. I Biblija kaže, i kada kažu mir je i nema se šta bojati, onda će na njih iznenada doći pogibao kao bol na trudnu ženu. I zapravo, možda kad sam to već spomenuo, na više mesta u Starom Zavetu, u Isaiji, takođe u Jezekilju, takođe u Mateju 24, kaže, čućete ratove, glasove o ratovima, gledajte da se ne uplašite, jer sve to treba da bude, ustaće narod na narod, carstvo na carstvo, bit će glad i pomor, i zemlja će se tresti po svemu svetu. I sada u Vukovom prevodu i nekim drugim prevodima to je sve početak stradanja, kaže, ili to je početak stradanja uglavnom prevod, ali u originalu stoje to je sve početak bolova ili porođajnih bolova. I zapravo ono što znamo kada govorimo o porođajnim bolovima, to je da žena zna svoj termin kada otprilike treba da se porodi, koji je to mesec, ali dan i čas ne zna. Mi isto vidimo da termin Hristovog dolaska je tu negde, ali takođe dan i čas mi to ne znamo, zato što je to u Božoj vlasti. I to je uvek iznenadno. Koliko god da se zna da je to taj mesec, ali kada dođe taj dan, taj čas, to je iznenadno, evo, sada je došlo i kada dođe, to je to, mora da se završi. I upravo je situacija s ovim svetom takva. Kada bude krenuo taj sled događaja
porođajnih bolova, onda će se to odvijati toliko brzo dok se ne završi. To ne možda traje, ne znam koliko, nedogled. To je ipak u odnosu na 9 meseci jedno vrlo, vrlo kratko vreme. Ili u odnosu na 6000 godina istorije spasenja, to je vrlo, vrlo kratko vreme porođenih muka ili porođenih bolova koji će doći na ovaj svet. I zato je bitno da budemo spremni. I Hristos kaže, budite gotovi, budite spremni, jer u koji čas ne mislite, doći će Sin čoveči. I neka nas Gospod blagoslovi da zaista budemo spremni, da budemo budni, da budemo odlučni, da stojimo na strani istine, pa makar se i nebo srušilo. A Bog će nas voditi, blagosloviti, zaštititi i pripraviti za susret sa našim carem, na carevima i gospodarem nad gospodarima. Tebi Bože, naš silni, sveti i pravedni, sila, slava, moć i čast neka ti je za tvoju ljubav i milost, za tvoju dobrotu, za tvoj dolazak koji je tu pred nama, ti nas blagoslovi, da u ovom složenom vremenu, kada se mnogo toga menja, kada se mnogo toga dešava, kada se sve transformiše, čitav svet, kada se odigravaju proročki događaji prorečeni u tvojim svetim spisima, blagoslovi nas da budemo na tvojoj strani, na tvojoj istini, da stojimo za tebe i da ne odstupamo od tvoje istine ni levo ni desno. Daj nam hrabro srce, daj nam mudrost da možemo da prepoznamo vreme i čase, zaštiti nas, naše domove, naše porodice, našu decu, blagoslovi one koji su bolesni, da budu isceljeni i vodi svakoga od nas pojedinačno kroz poteškoće života kroz koje prolazimo, da prođemo sa tvojom silom, tvojom mudrošću i tvojom rukom koja je nad nama u Hristovo ime večno do veka i u sve vekove vekova. Lepo pozdrav svima, dragi moji prijatelji.